Očekuje Srbije da se pitanje Kosova i Metohije reši ove godine i da li vi u tom teškom poslu očekujete da ćete imati podršku celog društva ili ćete negde tu odgovornost na kraju preuzeti vi? I šta ti sad znači, Sara Sipa? Pitam te šta ti znači? Pitam te! Negde ima i veze sa tim prvim, ne znam da li ste videli savete koje Savez za Srbiju daje, kako država treba da se ponaša u ovim trenucima. Ej, Crko, da Bog da.